drži na 5 cm od nosa da bi uhvatio. Pa nije on je opasan lovac. Benjica, ajde pokaži kako si opasan lovac. Nemoj tako. Nemoj tako, snimam film. Budite dobri. Ako nisu sad snimila, onda... A uvek je novo. Ajde, Benka. To. Viš kako loviš. Invalid. Nemoj to reći. Pa pogledaj ga, ne guzi se ovdje. Sve jedno štegneš šapama, guzi se stoji, nije mrtvo. Ovdje mrtvi. Sad će on trenirati. To, tu mrtvi. Ti tako svoje rođeno. To. Njegovog novosađenina. Pa da. Opa, vrabac. Jo, Benja Lenština jedna. Aj, padni dole. Tak ćeš ba pomert guzicu. Nećem ja smislio kako će napraviti ovu drugu. Kad očarupa, jel? Mami su jedan kolač od onih... Kaj su... Snimam film, brdajte se. Od ovoga. Guglena? Od guglena. I na ovu čavuru. Eto ideje. Mama napravi gomb. Znaš ti koliko treba gombu praviti. A on će za minut da pokida. Napravit ćeš čvrst. Napraviti sam. Nećeš mačku pobrati. Viza mu se sviđa. Au, igračka. Gle, ležeći lov. Benja.